Ja zaista želim da pozdravim sve prisutne, pre svega sportiste i naravno predstavnika Saveza za školski sport Željka Tanaskovića. Mi stari njega pamtimo, ne znam da li ga vi, deco, pamtite, on je reprezentativac odbojke, čuvene odbojkaške reprezentacije Srbije kada smo tukli sve redom. I ja mislim da je čast i vama i nama da se posle malo slikamo sa njim. Drago mi je što je delegacija Saveza za školski sport u Pirotu. Mi imamo dugogodišnju i uspešnu saradnju sa organizacijom Saveza za školski sport. Ja sam par puta u prošlosti u šali rekao, evo izgleda da će to da bude izbilja, da će Pirot biti olimpijski grad. Doduše, ne velike olimpijade, ali ništa manje za nas neće biti vredna ni školska olimpijada ukoliko dobije Pirot to poverenje. Dakle, kandidujemo se da budemo domaćini školske olimpijade 2020. godine, a vama sportistima želim da se zahvalim na trudu, na prezentovanju opštine Pirot u protekloj godini. I ja uvek pričam, samo sportisti znaju koliko je teško doći do uspeha, do medalje, do prvog mesta, koliko je potrebno truda, napora, energije, treninga uložiti u to. I naravno, posle toga ljudi u životu, sportisti, lakše se suočavaju sa svim problemima koje život nosi. Zahvaljujem se direktorima škola koji su imali razumevanja za sportiste, naravno i profesorima fizičke kulture i drugim trenerima. I nadam se da ćemo, kao što vidimo ovde, brojne poklone i sledeće godine biti još bolji i još više podeliti poklone.